I pozdrav ljudi, moje ime je TheBigBoy, ono što sad snimamo je igra Minecraft. Samo što da pogasim ovdje, otvorio sam 100 foldera, bukvalno 100 foldera. I moram se srediti da pogleda dobro je. Gdje ste brate, šta ima ljudi, pozdrav svi, evo ga pro grl, wow. Ok, idemo da igramo. Uj, pro grl je ovdje, ok. Kako restartovati Minecraft? Izaći iz igre. I perla, super, perlica, idemo srećice moja. To. Aha, znači ti... Vidi, ja ono ga hvatam! Leaf. Dobro im je fora. Gubim polako, imao sam 30 razlike između ubistava i odigranih partija, a sad imam samo svega manje od 20. Strašno! Samo delete snisneš. Delete, ništa se ni desilo. Perla, super. Koliko igrača ima? Mrzim da brojim. Imam oružje neko, dobro imam sekiru. Ah, lol, on je pao tamo. Ok, ovi se tamo kidaju. What the fuck? Jabuko sam ga... Ne mogu da verujem da sam ga jabukom spičio. Ovi hoće meni da roka. Jabuko sam ga spičio, znači ne mogu da verujem. Koliko sam si ja izvukao. Thank you. To mi se zahvališ sada, što sam te spasio. Ok, nema mač ni jedan. Ostali smo ja i ova kokoška. Ne vređam ga, samo da znate. Stvarno se zove kokoška. Idemo! Nije primetio da sam ja skočio dole, oni mislio da sam i dalje na drvetu. GG, brate, GG. E, the big boy! Ja, kako mi sad odjednom svi znaju kad imam rank YouTube? Sad mi odjednom svi znaju na serveru, e. A kad nisam imao rank na serveru, brate, niko me nije znao. Niko nije znao ko sam. Ugolno na serveru, niko nije znao ko sam. Sad odjednom svi znaju na serveru ko sam. Zašto mi piše rank gore, YouTuber. Ej, malo, uradio sam neke izmene na skinu, to ću vam isto pokazati posle. Pošto, kao što znate, dugo nisam igrao Minecraft, nisam znao koje su promjene bile i tata. Pre moglo da se uradi dodatak na skinu kao helmet da se malo stavi sa strane. Sada, bukvalno može celo telo da se uradi kao armor. I ja sam uradio neke izmene, male izmene na mom armoru, to jest na mom skinu. Tako da, sad ću da vam to pokažem. Ovo je mislim da hoće da ide. Uhu. Daj, nije vam fora, svi imate perle, mrš!
Vidi ovo i dalje ne, a dobro je. Mislim da nemam oružje, ladnjak. Moment iznenađenja i... Fuck! God damn it! Okej. Ne znam šta mi pišu, brate, snimaš li? Brate, čovjek uradio šta? Stisne desni link na mc i stisne delete. Vidi, zvoni mi telefon. Dobro. Ajmo da odigramo još malo, još 5 minuta. I palimo. Realno. Da bigi pozdrav, pozme. Lalhemix. Ja nisam pozdravio Mikasu. Pozdrav za Mikasu! Jel snimo big... Brate, ne. Zašto svi misle da ću da kažem kada budem snimao? Neću da kažem. Ne snimam. Znači, ne snimam. Igram za svoju dušu, ne snimam. Ovi kao hoće da ga pozdravim. A ovdje me ubijaju. Uuu, to je neko gore. Se sakrijem ovdje da ga iznenadim. Haaa, bitches! U šuce. Haha! U shit. Shit. You'll never catch me alive. Realno. Nećeš. Gdje si pošao? Ima je auru! Ovo znači da ima auru, brate. Znači nisam mogu da ga pipnem. Tri puta me udario, a da ga nisam pipnuo ni jednom. Znači imao je auru. 100% je imao auru. Ali ajde, neću ga prijavljam, brate, pošto ja nisam siguran. Znači neću da grešim dušu. Tako da, imao je auru. Imao je auru. Vidi, 10 razlike između ubistva i odigranih partija. Čoveče! U, ovo je super kad imaš perlu odmah na početku, ali dobro, imam i oružje. Onda se brzo teleportuješ kod nekoga i ubiješ ga. Kao na primjer što ću ja da uradim kod ovoga. Oni tamo ima oklop. Hvala na streli. Shit. Podje me. Ovdje je lik što se krije.
Glupi kaktus, brate. Ajde. Bija znao ko je taj koji je mrtav. Oj moj. Ti si izležao odavde. Čekaj, roknem. Čekam, dođi. Ti nas trojica smo ostali, vrate. Ti znam dok hoćeš do centra. Ajde. A, sam ga zezno! Meni nije jasno šta ovaj radi ovde, šta izvodi. Ajde, brate. Pobjeda! Pobjeda! Okej, to je bilo to od mene, ljudi. Hvala vam što ste gledali. Mi se vidimo u narednom epizodu. Da budete pozdravljeni i vidimo se. Ćao!